i šta ja sad da kažem? Ne mama, znaš šta, ništa nemoj da kažeš, evo, sam ću sve. Pa znaš šta, mogu si to odmah da kažeš, a ne me zajebavaš ovdje da ja sedim kao budala. Pa ajde, dođi, sedi, ajde. I ćao svima ljudi, vi gledate Enios kanal i za današnji video smo vam spremili tipične majke. Da intro ne bi trajao dugo, možemo odmah da pređemo na video. Samo još jednom da naglasim, ako vam se video svidio, lajkujte ga, obavezno se subscribe-ite na naš kanal i kliknite na dugme za obavještenje da biste stalno dobijali obavještenje kada izbacimo novi video. I šerujte video sa svojim prijateljima ako vam se bude svidio da bi oni mogli da ga pogledaju. I to je to, vidimo se u sljedećoj epizodi. Šta ima za ručak? Pa dobro čoveče, kako te nije sramota da me opet pitaš šta ima za ručak? Ješćeš šta ima na stolu, šta ima, to se jede. Da li ti misliš da sva deca na svijetu tako pitaju svoje majke šta ima za ručak? Ne, deca jedu šta im se da. Samo si ti razmaženku i svaki dan moram ti objašnjavam šta sam ja tebi to spremila. Ama dede, da sam ti spremila samo čašu vode za ručak, popio bi tu čašu vode i ne bi me ni pitao, sram te bilo da te sram bude. Ješćeš šta ima. Ti jasno? Mama, ima nešto slatko. Pa kako da nema, sine, ljubite majke, imamo jabuke tamo na stolu čini. Ali mama, po slatku mislim na slatkiše, ne na jabuke. Znači svaki put mi kažeš da imamo jabuke kad hoćeš nešto slatko. Kako nisu slatko? Šta je jabuka ako ne slatkiš? Sram te bilo, kako si opet nezahvalan, svaki dan si nezahvalan. Ja ne znam gdje ti je granica, znači kad ćeš da prestaneš da budeš tako razmažen? Dosta, idi u sobu. Mama. Molim. Mamice, jel mogu da... Ne, znači ne. Nemoj da mi pričaš ne. Ali ja sam samo htio da... Ma šta me briga šta si htio da me pitaš, znači rekla sam ne, šta god da me pitaš ne. U ovoj kući sam ja za tebe Bogotac, ja odlučujem da li ćeš ti da ideš negdje ili ne, da li ćeš ti da radiš nešto ili ne. Ja sam te rodila, ja se pitam. Kada budeš napad 18 godina i budeš živao sam i budeš imao tvoju ženu i tvoju djecu, ti odlučuješ što ćeš da radiš. Do tada, ja sam ti majka i ja se pitam. A sad idi u sobu, ne zanima me, briga me, idi uči. Ali mama, raspust je... Briga me, idi uči, rekla sam, idi. Ne mama, ja imam nešto da ti kažem, ali nemoj da se ljutiš na mene. Jao sine, ljubite majka, pa kaži mi šta te muči. Tačno sam vidjela da nešto čim si ušao na vrata, ja sam to osjetila, znači kaži mi, znaš da neću da se ljutim. Opet sam dobio jedan iz matematike, ali stvarno nisam ja kriv, te si bio pretežak. Kec, opet, lepo, tačno sam znala, ti mi se tu mrčiš nešto, sram te bilo. Šta je Marija dobila? Pa dobro, ona je dobila 5 mama, ali samo je ona dobila 5. Eto, šta se malo ne udaješ na drugu djecu kao što je Marija, nego samo tako ti dobiješ kečeve, ti si jedini u odeljenju koji dobije kečeve. Ne mama, i Stefan, i Marko, i Ljubica, znači skoro pola odeljenja je kečeve dobila, stvarno nisam samo ja. Pa šta me briga za drugu djecu, šta me briga, mogli su svi da dobiju kečeve, meni si samo ti bitan. Znači, ti treba da dobiješ petice, šta se ti ugledaš na njih, sram te bilo. Češ tako ako ne skoču u bunar i ti da skačeš. Ne mama, kažem ti, test je bio pretežak, znači kad je samo jedan učenik u odeljenju dobio 5, a ti znaš da mi matematika loše ide. Ne, tačno sam znala, znači kažem si mjesec dana nema gledanja televizije, nema telefona, ničega, sediš u svojoj sobi tamo ću ti donesem jelo ima da učiš i sad idi u sobu, ne zanima me, Mama. Molim. Mama, ja samo da pitam ti treba neka pomoć oko kuće. Jao, ljubi ga majka, ne sine, ljubite majka, ne treba mi pomoć. Sve će majka sama, ti samo uči, da tebi da učiš, da budeš dobar đak i da budeš dobar, pametan i poslušan, a tvoja majka će sve ovo, znači samo se ti odmori sada, ljubite majka. Važi mama, on će gledati moju seriju vam u sobi, ako treba nešto kaže. Važi, ajde, samo ti gledaj tvoju seriju. Nikola Dreveti, kad već nećeš da mi pomogneš i nećeš da budeš nijakakve koristi, bar pomeri te noge da mi ne svetaš. Ali mama, pre 15 minuta sam te pitao ti treba neka pomoć i rekla si ne. Molim, mahama, kako da mi se nisi ponudio da mi pomogneš? Marš, sram te bilo, lažiš tvoju majku. Ja ovoj kući sve sama radim. Ja sam jedina muču ovdje, vi svi sedite kao neki šalatani, stranac bilo. Znači ne znam da li ovako svaka majka mora da radi i da se muči. Ja ne mogu više, znači ne, ja sad ne radim ništa, ne pitam se ni za šta, i usisavi sam sve sobu i briga. I to bi bilo to za današnji video. Još jednom samo da vas podsjetim da ako vam se video sviđa, obavezno ga lajkujte, šerujte ga da bi ostali vidjeli taj video. Subscribeujte se na naš kanal, zapratite me na Instagramu, pisat ću još jednom ovdje negdje kako se zovem na Instagramu, nisam siguran da ću to da upišem. I to bi bilo to, vidimo se sutra u sljedećem klipu.